Agamemnonove priče. Ispovest na smrt osuđenog. Boro Ivanovski, koji je krajem prošle godine ubio svoju ženu Jelenu i dobio najtežu kaznu, ispričao je u ćeliji našem reporteru zašto je i kako počinio zločin. U prepunoj dvorani Okružnog suda u Štipu zavladala je mukla tišina. Tačno u 15 časova 10. februara predsjedavajući petorice sudija Pere Čučurovski izrekao je Bori Ivanovskom, okrivljenom za ubistvo svoje žene Jelene, najtežu kaznu. Smrt streljanjem. To je bila prva smrtna kazna izrečena posle oslobođenja u Štipu. Zašto je Boro počinio takvo nedelo? Nedelo kako se ne pamti u ovom kraju. Nekad su se uzeli iz ljubavi koja se brzo pretvorila u netrpeljivost, a zatim i u mržnju. Ali zar ubica nije mislio na sudbinu svoje dece? Sa Jelenom ih je imao 3. Deca su volela majku, a on je opet njih voleo. Ali voleo je on i jednu drugu ženu. Bar je tako na suđenju rekao. Sad kad je izrečena presuda, hteli smo da nam on o svemu tome sam kaže u 4 oka, bez prisustva sudskih zvaničnika i publike. Od predsjednika Okružnog suda u Štipu dobili smo odobrenje da posetimo na smrt osuđenog. Praćeni čuvarom, ušli smo u ćeliju kaznenog zavoda koji se nalazi na periferiji grada i našli oči u oči sa ubicom, koji ovde, među 4 gola zida, razmišlja o onome što je učinio ili, možda, samo o onome što ga čeka. Ivanovski je očigledno uzbuđen, nepoverljiv, neraspoložen za razgovor. Nemam šta da dodam, sve sam već rekao, jetko i osorno je odbrusio. Ali kad smo krenuli prema čuvaru, koji je stajao oslonjen, nezainteresovano na dovratak, Boro se iznenada digao iz ugla, gde je do sada sedeo, i gotovo zavapio. Ne, nisam sve rekao. Nisam ono o svom detinjstvu. Imao sam srećno detinjstvo. Rodio sam se 1941. godine. Otac mi je bio bolničar. 2 godine posle mog rođenja umrla mi je mati. Otac se ponovo oženio. Priznajem, maćeha me je odgajila kao rođenog sina. Čak sam i vrlo kasno saznao da mi nije majka. To je bilo sve. To sećanje na maćehu i detinjstvo kao da je pokrenulo nešto. Onda nas je zapljusnula lavina njegovih reči. Tačno pre 13 godina, bilo je to krajem decembra, upoznao sam Jelenu. Živela je u blizini Štipa, a radila u fabrici Makedonka. Zajedno smo dočekali Novu godinu, a u zoru sam je odveo svojim roditeljima. Uskoro, nakon toga smo se venčali. Ali, prva svađa zapodenula se još u toku svadbe. Neko joj je rekao da sam ružno govorio o njenim roditeljima. To nije bila istina, ali ipak dovoljan povod za žestoku svađu. Ni ona, ni ja nismo hteli da popustimo. Takvi smo bili. Ja, muškarac, želeo sam da budem ono što jesam, a ona je opet imala svoje ja i od toga nikad nije odstupala. Već na svadbi mi je rekla, da me nisi iskoristio, napustila bih te ovog časa, a sad ovako, kako ću? Tako je počelo. Prvih godina još smo se nekako i podnosili. Zlo je nastalo kad nam se rodilo prvo dete, ćerka Vera, koja danas ima 11 godina. Jelena je napustila posao i ostala kod kuće da čuva dete. Ja sam radio kao šofer i mogli smo od moje zarade osrednje da živimo. Ali ona se tada potpuno ohladila od mene. Eto, nije htela ni u krevet sa mnom. Jedino silom. Iz takve ljubavi rodila nam se ćerka Tatjana, a pre 5 godina i sin Mijalče. Pre 4 godine upoznao sam jednu ženu, mladu udovicu. Imala je 2 dece,
lepa žena plavuša, uvek doterana od glave do pete. Zavoleo sam je toliko da čak ni jedna druga žena, ni moja rođena, nije više mogla da me zainteresuje. Sastajali smo se. Jednom sam joj predložio da pobegnem u Skoplje i da živimo zajedno. Ona nije htela da čuje. Rekla mi je da nikada neće da napusti svoju decu, a da ni ja to ne bih smeo da učinim. Štip je mali gradić. U njemu se ne može ništa sakriti. Uskoro je moja žena sve saznala. Jednom mi je čak rekla da je posetila udovicu. Htela je da vidi ženu koja joj je otela muža. No, više nije pominjala, ali nije pristala na razvod. Čak mi je pretila da će mi prvo razbiti glavu, pa me onda tek napustiti. Jednog dana sam otišao u ribolov na jezero Kalimance. Na okuci puta kod jezera obala je strma i tada mi je palo na pamet da jelenu gurnem u tu vodu i sve moje muke će prestati kada ona bude ležala na dnu jezera. Nešto kasnije, pod izgovorom da sam izgubio legitimaciju dok sam pecao ribu, doveo sam jelenu do tog mesta. U jednom trenutku uhvatio sam je čak i za ruku sa namerom da je bacim iz strminu, ali izdala me tada snaga. Ne znam, čini mi se kao da sam se sažalio na nju. Međutim, ono što tada nisam ostvario, pošlo mi je za rukom 15. decembra prošle godine. Da, sad se kajem. Kad na to pomislim, nešto me u grlu steže. Tugujem zbog Jelene, zbog dece, zbog sebe. Ali tada sam verovao da se to nikad neće otkriti i da ću sam odgajati svoju decu. Tog kobnog dana, posle rada, stajao sam u centru grada kod hotela Astibo. Tu se inače često sastajem sa prijateljima da malo popričam. Ali u tom času, umesto drugova, video sam da prema meni ide Jelena. Ona je to ponekad činila. Tražila me i htela da znam gde sam i sa kim sam. Moja kola bila su parkirana u blizini. Imao sam fiću, pa sam joj predložio da pođemo do Makedonske Kamenice i da tamo kupimo meso. Bolje je i jeftinije. Ona je pristala i pošli smo. Usput, ćuti ona, ćutim ja. Da je bilo šta rekla, možda bi se sve izmenilo i danas ne bih bio ovde gde sam. Kad smo došli do jezera, do one okuke, parkirao sam kola uza samu obalu. Zatim sam izašao iz automobila, pošto mi jedan migavac nije radio. Čuknuo ga malo da proradi i pošao da pogleda motor. Jelena je bila na zadnjem sedištu. Znala je da volim kola, da ih pazim i stalno lickam. Možda zato i nije izlazila jer se u automobilu osjećala sigurno. Ali prevarila se ovog puta. Dovoljno je bilo da automobil samo malo gurnem, gotovo bez napora, i da kola kliznu u vodu. Tako sam, valjda, i učinio. Čuo sam samo prasak i lomljavu, a u ušima mi još i sada odzvanjaju Jelenini vapaji za pomoć upućeni meni. Štrecnulo me je nešto u srcu. Valjda sam se već pokajao, ali bilo je kasno. Čak ne znam ni da plivam. Kad su kola potonula, ja sam pošao. Ne sjećam se koliko sam se udaljio, ali znam da sam se vratio. Jezero je bilo sasvim mirno. Rekao sam sam sebi, sad je sve gotovo. Kada sam stigao kući, zatekao sam decu okupljeno oko stola. Igrali su se bezbrižno. Upitao sam ih gde im je majka. Odgovorili su da ne znaju i produžili veselu igru. Tada sam uzeo u krilo Mijalčeta i rekao mu da je mama otišla kod drugog tate. Na to je mali sasvim ozbiljnim glasom zapretio da će ubiti svakoga ko mu otme mamu. Idućeg dana oko 11 časova prijavio sam vlastima da mi je nestala žena, a sa njom i kola. Kako ona nije bila vozač, naravno, tako sam kombinovao, misleći da ju je neko drugi povezao. Smatrao sam i da ne smem da viđam udovicu koju sam voleo. Preko jednog prijatelja poručio sam joj da se ne brine ništa,
i da će sve biti dobro. Međutim, taj prijatelj, umjesto da preda pozdrave, odlučio je da me prijavi miliciji. Bio sam pritvoren i znate, osuđen na poslednju reč Boro Ivanovski nije mogao da izgovori. Jecaj mu je presekao